Da, i već smo najavili, prelistamo štampu i analiziramo vesti sa narodnim poslanikom, poslanicom Aleksandrom Tomić i direktorom borbe Andrijom Jorgićem. Dobrodošli, dobro jutro. Dobro jutro. Mi bolje vas našli. Da, mnoštvo tema na naslovnim stranama koje ne možemo ni mimo ići ni preskočiti, a ono što imamo priliku da primetimo da je goruće pitanje taj teror Kurtijev koji sprovodi svakodnevno na Kosovu i Metohiji. Vidimo da on ne odstupa, on planira i dalje da ide. Maltretiranje ljudi koji su bili zaposleni u opštinama, do centrima za socijalni rad, sad planira napad na zdravstvo, na obrazovanje, na univerzitet. I Kvinta to kritikuje, ali i Evropska unija čuti, a s druge strane Lajčak poziva na neki dijalog. Kao da smo ludi. Pa znate šta, mi kad god smo mislili da je Kurti do kraja došao kad je u pitanju nasilje i teror nad Srbima na Kosovu i Metohiji, mislim da nismo uopšte ni sanjali da ćemo doći do ove situacije da će ugasiti platni promet, da će jednostavno zauzeti sve institucije, njihova radna mesta. Zabraniti robu, zabraniti lekove. Sećate se kad smo o tome govorili, to smo mislili da je nešto nepojmljivo, ali očito je taj program po kome bi on najradije da iseli sve Srbe sa teritorije Kosova i Metohije, u stvari sada na sceni. I to je ono što negde treba da probudi i Evropsku zajednicu, koja inače do sada je glumila da je neki arbitar u tim pregovorima Beograda i Prištine, da vidimo da sa tim ćutanjem u stvari ona negde i podržava ovako njegov politički plan. Da li on može sve to da radi bez bilo čije podrške, teško je poverovati, jer to je čist apartheid, kaže, neće stati dok ne protera sve Srbe, nije Oluja tipa onog ustaškog, hrvatskog napada. Nego taj tihi egzodus koji ide korak po korak. Nije ni tihi, nego svakodnevna hapšenja. Ne, ne, ali na kraju se završava sa hapšenjima, nasiljem, sa proterivanjem, sa raznoraznim vidovima mučenja našeg naroda, i to je ono što mislimo da jednostavno mi u svojoj diplomatskoj aktivnosti kao Republika Srbija moramo na svakom mestu da jednostavno obelodanimo šta je to čime se on bavi, a s druge strane da pozovemo na sve međunarodne akte i izvršimo tu jednu diplomatsku, jedan diplomatski proboj kad je u pitanju uopšte očuvanje života Srba na Kosovu i Metohiji, što je veoma težak zadatak uopšte za sve nas. Da, gospodin Jorgić, vidite, sada kažu, sad se omogućava i pravo na rad, pravo na život, pravo na kretanje, ulaze sa dugim cevima, mlate dugim cevima po ulicama, veoma neprijatna situacija, zauzimaju most, prete otvaranje mosta. Kada smo pre dve godine pričali, kad je bilo ona acetisal, kad su upadali u apoteke i plazma, keksu, prodavnice, mislili smo da je to vrh vrhova. Međutim, vidimo da to nije bio ni početak. Upravo ovo što je Sara rekla, to više nije tihi pogrom. To nije tihi egzodus, proterivanje Srba. On to radi vrlo glasno, vrlo jasno. I pogledajte sad, zabranio je ljudima da idu na svoje radna mesta. Preko 1800 ljudi u jednom danu je onemogućeno, onemogućeno im je da idu na svoje radna mesta, koji opslužuju, koji rade za preko 30.000 ljudi, koji primaju po raznim osnovama razne prinadležnosti iz Republike Srbije. Među njima kažu da ima oko 4.000 Albanaca. Znači, njih ne zanima uopšte da li je Albanac, da li je Srbin. On ima svoju agendu da protera Srbe. Ovo otvaranje mosta, kažu da je dobio veliki šamar što mu nije dozvoljeno da otvori most, on to nije mogao da uradi na svoju ruku, i da jednostavno ovo je sada jedna osveta za sve ono što se dešavalo, što nije uspeo. Ono što najgore u tome, mi tome ne vidimo kraja. Mi samo treba sada da razmišljamo u pravcu šta je njegov korak sledeći. Sledeći je verovatno upad u bolnice, iako on već upada u bolnice. I na fakultet. U kotlarnice, navodno traži neko naoružanje i tome slično. Ko nama garantuje da on sad nije podmetno neko oružje i ne znam ja, možda neke supstance? Išli su s onom kamerom da snimaju one prostorije u koje su upali. Jeste videli šta su radili? Nisu našli ništa. Našli su jedan Putinov kalendar sa njegovim likom, znači za ovu godinu, i našli su jednu praznu flašu, recimo, od nekog alkoholnog pića, možda je čovjek i držao vodu u njoj. I ništa drugo. Možda zamislite, oni misle da su naši ljudi radili ono što je radio njihov onaj Boban, onaj izrod. Boban Bogdanović. Upravo tako, kad je koristio i Bogu. Upravo je pozvao sad, pre neki dan i juče, ponovo na tim svojim suludim istupima Zvicera da reši Vučića.
Taj je Boba Bogdanović Kurtijev. Videli ste dokle to ide. To je ta veza, u stvari. Kriminogene aktivnosti. Da li je slučajan ovaj, u prilikom odnoska Markrona, nekoliko spajde, nekih pola časa nakon njegovog odlaska ka Francuskoj, odavde sa aerodroma Nikola Tesla, da je krenuo Kurtijev, da je krenula ta Kurtijeva akcija, istovremeno sinhronizovano sa delom ovih naših političkih aktera koji organizuju proteste i čini se da ih više ništa ne zanima, mislim, ni taj litijum, ni bilo šta, jer nemaju tu masu koja može da pravi neki haos. Pa očito je da su sve teme samo u cilju rušenja Aleksandra Vučića i države Srbije. Znači, nasilno preuzimanje vlasti i sprovođenje praktično programa koji je Kurti napisao. Jer ta saradnja prosto nemoguće je da može da dovede do bilo čega drugog osim da jednostavno sruši Srbiju i da na kraju krajeva sve ove zahteve o kojima Kurti govori, priznavanje nezavisnog Kosova, je u stvari krajnji cilj. I mislim da mi građani Srbije to jako dobro prepoznaju. I da zbog toga u stvari i daju toliku podršku predsjedniku Vučiću za vođenje odgovorne i spoljne i unutrašnje politike i kad je u pitanju Kosovo Metohije i kad je u pitanju Republika Srpska, ali kada su u pitanju nacionalni interesi Republike Srbije. Znači, litijum je tema koja je izmišljena da bi se jednostavno politički rušila Srbija. Najgore je što su ljudi, nosioci tog antilitijumske politike nemaju veze sa strukom. I to je ono što mislim da negde struka je ipak jedinstvena u tome da tehnološki razvoj Srbije je ugrožen upravo ovakvim kampanjama. I mislim da to odustajanje, upravo ono što vidimo u medijima, u prelistavanju određenih opozicionih aktera od teme litijuma, pa prelazak na neku drugu temu, je u stvari pokazatelj da nisu uspeli u tome da slome narod, iako su ga plašili raznoraznim pričama o trovanjima, gde stvarno država je pokazala da pre svega ima stručne ljude koji će time da se bave, ima mogućnosti nadzora nad takvim strateškim projektima budućnosti i da na kraju krajeva i naše okruženje i Evropa zaista se odgovorno bavi ovom temom i ovim iskopavanjima. Da su sve to bile laži kad pričamo. E vidite da nisu, ali tako sad su našli, pazite sad, oglašava se oko litijuma hrvatski glumac Rade Šerbedžija. Pa sad se svi... Hrvatski glumac Rade Šerbedžija kaže zašto Nemačkoj ne kopaju litijum nego u Srbiji i Afganistanu. Šta je on znao o tome? Kad su Nemci rekli da kopaju, Finci kopaju površinske kopove, svi krenuli u eksploataciju. Čemu on priča? A zamislite kad bi inženjeri pričali o tome kako se snima film i kako glumci treba da rade. Mislim, to je jedna zamena teza u kojoj jednostavno Srbija, mislim da prvi put se našla u toj situaciji i ovaj odlazak predsjednika Vučića je u stvari u Podrinje koji će provesti sigurno jako puno vremena sa građanima koji žive u toj oblasti gde je bi uopšte taj strateški projekat koji se zove Jadar bi se u budućim godinama realizovao na određeni način u saradnju sa građanima, upravo tim građanima, treba u stvari da razotkrije sve laži kojima su se bavili uopšte. Ali ono što je ovde indikativno, najveći borci protiv litijuma u medijskoj sferi su hrvatski mediji i tako dalje i tako dalje. A pre toga su govorili o tome da Srbija možda napreduje, Hrvatska nema ni gram tog litijuma, izražavali ljubomoru, zavist i zlobu i sad nađu... Pa i za Rafale su isto rekli o cenama, oni uzeli polovne, mi uzimamo nove. Znači, potpuno... To su Rafale za istočno tržište, nisu to isti. Da, da, naravno. A dugme u Francuskoj pa će oni da pritisnu da li mi možemo da letimo ili ne. Ludilo kakvog se teško obeleži i ti hrvatski mediji zatrovani time. Evo, hrvatska služba angažuje hrvatskog glumca, Rade Šerbedžija, zašto u Nemačkoj ne kopaju litijom? Šta on zna? Neće kopati. Pazite, otkud on šta zna? I neće kopati, nego iskopavati i eksploatisati. U Nemačkoj su krenuli već sa proizvodnjom litijuma i kopanjem. To je ozbiljno lobiranje. Pazite, zamislite vi, koja je ovo zloupotreba jednog glumca u hrvatske svrhe, aj tako da kažem. Jednog glumca. Da je neki glumac ispričao da treba da se kopa litijum, ne bi dobio jedan kajiš pažnje oko toga. Mi imamo pod 3-4 hrvatske televizijske ekipe maltene svakodnevno ovde u Srbiji, pogotovo u Beogradu. A vlasnik tih medija je isti kao i ovu danas sa nove... Vrlo su zainteresovani za ovo što se dešava u Srbiji.
nisu slučajno oni nervozni, pa su počeli da hapse ljude koji slušaju pesme u svojim kolima. Vidimo onaj orkestar da su podneli prekršajne prijave za pevanje srpskih pesama i tome slično nikom ljudi nisu naudili, pevaju pred na svom ognjištu ispred svoje kuće. Ali znate kako, nervoza je velika. Srbija ide u nezaustavljivom pravcu. Srbija je među prvoj postavi, među 11 zemalja u svetu kojima je Bog dao da imaju to rudno bogatstvo i veliki potencijal. Mi nismo rekli da ćemo kopati, ali ulazimo u tu priču. E, da su Loznica i Jadar slučajno u Hrvatskoj, pa to bi se kopalo. Ne bi se Šerbeđi oglasio. A stišli skoro tamo prema Osečini, prema Krupnju, prema Loznici. Pa ja, evo i sad sam bio na sajmu šljiva. Pa vi znate da tamo svaka druga, treća kuća nije u funkciji. Tamo nemamo živu dušu nekada. Možda je ovo šansa. Mi gradimo puteve. Tamo se ljudi na terenu i u lokalu bore kao lavovi. Za puteve, za ovo, evo i predsednik kada je otišao u Zvornik i ispričao je ovaj priču. Ljudi su došli, požalili se, radimo neke puteve. Pa ko će da ide tim putevima? Možda je ovo šansa da otvorimo još neko postrojenje uz rudnik litijuma, da jednostavno damo ljudima šansu da ostanu na svojim ognjištima da rade, da motivišemo one iz Beograda, iz Niša, da, iz okolnih mesta, da idu tamo da rade. Kad smo već pomenuli to ludilo u Hrvatskoj, evo imamo još naslovnu stranu večernjih novosti. Proterali Srbe, sad zabranjuju i običaje. Gradonačelnik Sinja i poslanik nije dozvolio održavanje izložbe o životu naših sunarodnika. Izložba o životu sunarodnika njihovih, je li tako, i naših sunarodnika u Hrvatskoj, njihovih sugrađana. Bulj napao Pupovca jer je bio sa Vučićem na obeležavanju Oluje u Bačkoj Palanci. Bulj je taj, Bulj je buljio i razbuljavao i urlao tamo kada je Vučić bio u poseti u Zagrebu, tako, na onom Markovom trgu, ta isti idiot ustaški. Gradonačelnik Sinja zabranio izložbu fotografija u tamošnjoj galeriji Sikirica. Vučević kaže, špijun nije Jeti, zna se ko je uhapšeni hrvatski špijun. Juče reče u našem programu jednu zanimljivost. Gospodin Predrag Zdejković kaže, kad su mi rekli uhapšen hrvatski, kad sam čuo vez da je uhapšen hrvatski špijun, mislio sam Sonja Biserko. Ali dobro, zanimljivo. Da, ima oni koji oduju u Prištinu, da, poput Sonja Biserko. E sad tu da vas pitam, upravo da prokomentarišemo i taj deo priče. Zašto je zabranio izložbu? Zato što tu izložbu finansira Srpsko narodno veće. To nije fašizam, to je rasizam i ludilo. Taj domovinski pokret tamo je tražio da Srba nema nigde u vladi. I CRT Evropske unije 2024. godini tako nešto se neguje u Hrvatskoj kao vrednost. Pa onda se javi taj Šerbeđija, hrvatski glumac, koji nama priča šta mi treba da kopamo i ne, i da je on kritičan prema vlastima. Pa što ne kritikuješ tamo Plenkovića i Milanovića? I tim domoljubima jedina agenda... Što ne kritikuje ove ustaše, prema njima, ovo ko njih ćuti. Jedina agenda u njihovom programu je da Srbi nikada više ne budu u bilo kom organu vlasti u Hrvatskoj, da ne čine ništa, da jednostavno ih treba izbrisati, pokatoličiti, ne znam ja, to im je kompletna agenda. I vidite kako to prolazi. Prolazi u zemlji Evropske unije. I mi sada kada pričamo, i sad treba da razmišljamo, kao nemoj kao mnogo da pričaš, nemoj da kačeš na Instagram, sutra ćeš da odeš na granični prelaz da te neko vrati. Ljudi bre, ali mi pričamo protiv nekoga. Mi bre uvek pružimo ruku. Mi želimo da i naše komšije uđu u neki projekat. Ne radi se tu, ne radi se ni o Hrvatskoj, ni o hrvatskom narodu. Radi se o budalama. Radi se o ustašoidima, o rasistima i kretenima. O njima se radi i o tome se treba pričati. I o političkom establishmentu koji to podržava. I o Glunčićima koji skiče na sve ovo što je antisrpsko. I mi zato i treba u javnosti da pričamo. Znači, ljudi treba da znaju. I hrvatski narod treba da se osvesti od nekih stvari. Pa verujte mi, završit će se ovo ludilo u svetu. Ova godina je godina raspleta. Mi ćemo da nastavimo da živimo. Niti će Hrvatska biti bez Srba, niti će Hrvatska biti bez Hrvata. Znači, oni moraju, kako vam kažem, osuđeni su da žive jedni pored drugih. To su građani Hrvatske, srpske nacionalnosti. Treba da ih gajite, da ih čuvate, da im date šansu da se oni razvijaju u jedno moderno društvo. A težite ka tome, i Hrvatska je članica Evropske unije. Jedno od glavnih postulata su upravo ove ljudska prava. Poput ovog Bulja imali smo u Prištini susret bivšeg predsednika Lige socijaldemokrata Vojvodine Nenada Čanka i večite predsednice Helsinškog odbora za ljudska prava u Srbiji Sonje Biserko. Evo i u toj čak ustaškoj Hrvatskoj, međutim ustašoidima, i tamo se menja predsednik Helsinškog odbora ponekada, ovde kod nas nikada. Jer verovatno mora da bude neka njihova agentura tu na čelu. I kad sad pogledamo Nenad Čanak, informacije o preseljenju Srba sa Kosova i Metohije u Sandžak dobili smo sa više strana.
U kafani, verovatno, pijani, znači, i mamurni, rekla, kazala. U kafani, ako prilikom odlaska njegovog u kafanu nije nekog prebio sa onim štapom. Vidite vi šta se tu radi. Vrlo opasna vest, vrlo opasna priča i oni mole Kurtija da spreči Srbiju, da Srbija ne iseljava Srbe. Što da kaže Vučić, kratko i glupo. Pa ne samo što je kratko i glupo, nego očito tu postoji da ta veza između određenih aktera, reći ću aktera, ovde u Srbiji, znači u Hrvatskoj i Kosovo i Metohiji. Znači, ista priča. Znači, ta ista priča orkestrirana je u stvari... Malo litiju, malo Kosovo, tako, malo ovo, sve malo tema, ono... Malo Severina, malo... Znači, sve to je tema, ali sve u cilju je rušenja države i rušenja Aleksandra Vučića, jer on je u stvari personifikacija za Republiku Srbiju koja ide napred. I da bi se to zaustavilo, znači mora da se zaustavi predsednik Vučić. E sad, kako vreme evo, prolazi... Evo, posle 5. oktobra, tamo i onih godina, 2001. druga, gospodin Čanak je bio glavni lobista duhanske industrije Rovinj. Pa kad to nije prošlo, onda je napao i Đinđića. Znate šta, mi imamo različite lobiste koji sada pokušavaju da prebace tu celu priču o lobiranju, znači i na Vučića i na Anu Brnabić i na sve nas koji, recimo, podržavamo tehnološki razvoj Srbije. Zašto to govorim? Prvo, niti znaju zakon o lobiranju koje je Skupština usvojila. Znači, to su ljudi, odnosno privredna društva ili lica fizička koji zastupaju određene kompanije zarad promene zakona. A ko je promenio zakon zarad Rio Tinta 2006. godine? Pa upravo ovi akteri koji danas su protiv toga. Prema tome, ako je neko prvi lobirao i ako je stavljao u strategiju razvoja energetike i rudarstva Rio Tinto kao firmu budućnosti, onda su to oni. Nije to radio ni Aleksandar Vučić, ni Ana Brnović, ni bilo ko sada vodi taj sektor. Oni sada svojim kritikama oko takozvane priče o litijumu koje njih uopšte ne interesuje, oni niti o tome šta znaju, oni idu tako daleko da pričaju o trovanju svega i svačega. Čuli smo juče onog Bakića, takozvanog profesora Bakić, doktor Jovu, koji je pričao o tome da će se zatrovati sve, da nećemo imati vode, da ćemo da pomremo, da ćemo da pocrkamo. To što je govorio, to je za robiju. To je za hapšenje, to je širenje panike, lažnih vesti i zastrašivanje naroda. Tako je, i oni to rade permanentno i svakodnevno, šireći paniku među ljudima. I mislim da je u stvari ovaj odlazak predsednika Vučića direktan kontakt sa građanima i sa narodom tamo koji je sigurno uplašen, upravo zbog mora informacija koje čuje i kojima su u stvari uplašeni. I to je u stvari jedno razobličavanje svih tih aktera koji su ovde doveli jednu kampanju laži i širenja panike kojima u stvari žele da sruše u stvari ovu državu na određeni način, da ne postoje institucije, da ne postoje u stvari ništa dobro što bi doneo napredak Srbije. Ono što ja verujem, znači ljudima koji se bave i rudarstvom i geoistraživanjem, to je da Srbija zaista sve te rezerve registrovala, da te rezerve litijuma i bora su za nas od velikog značaja, da je Srbija potpisala strateške dokumenta sa Evropskom unijom, jer mi, to je naš strateški cilj, jer meni to pokazuje da svi oni koji su protiv ovoga, sve ove opozicione stranke su antievropske, one su se sad pokazale na delu, da jednostavno taj tehničko-tehnološki razvoj i ta energetska tranzicija koja je od značaja da preživite uopšte kao i od država, jednostavno su protiv toga i to je ono što mislim negde je od velikog značaja da svaki građanin, bez obzira čime se bavi, stavi prst na čelo i dobro razmisli šta je budućnost. I kako ćemo u stvari da preživimo kad pogledate ekonomski za 5 do 10 godina. Znači 2030. godina je sutra. Mi ćemo duplo veću potrošnju imati električne energije. 2050. je 4 puta veću potrošnju. Zato jesu nervozni. Zato jesu nervozni. Opada im podrška. Mi vidimo, ljudi su izašli onaj prvi put. Stvarno je bilo dosta okupljenih ljudi. Zato što su bili uplašeni ovim pričama. Ljudi su zabrinuti, upravo tako. Ali čekajte, za širenje ovih lažnih vesti, ovo je sramno i nenormalno. Uznemiravanje javnosti stvarno na jedan brutalan način. Zastrašivanje čak. I sa druge strane. I oni su sad postali nervozni
sada će ponovo da udaraju na porodice, sada će da daju spiskove, kažu spremne spreme neke spiskove uticajnijih ljudi, tome slično. Njih ne zanima struka. Struka je rekla, čak smo imali ljude među njima koji su posle razgovora sa predsjednikom Vučićem, videli smo tamo u Malom Zvorniku, ne promenili mišljenje, nego jednostavno povukli su ono što su pričali do tada, kao da je sve to bilo naručeno. I krenuli su u nekom drugom pravcu. Ljudi se osvešćuju. Ja pričam svakodnevno sa ljudima, verujte mi. I naravno da ima i opravdanja zašto su zabrinuti. A kad ispričate, pogotovo stručni ljudi... Čekajte, svi smo mi zabrinuti, ali pitamo struku. A šta su oni nešto kao zabrinuti? Oni su više tugovali od roditelja za stradalom decom u Ribnikaru, Duboni i Malom Orašju. Oni su zabranjivali roditeljima da imaju pravo na tugu nego samo oni. Jeste li koja politička ludnica? Da oni više su zabrinuti za svoju decu nego ja za svoju. Pa molim vas, bre, pa to je stvarno onako jedno podrivanje. Plus, videli smo da su mnoge ekološke organizacije plaćene od strane međunarodnih fondova da upravo to rade. A sad moram da spitam nešto još pored svega da prokomentarišemo. Informer piše antisemitski i antisrpski ispad NATO generala, kažu kolege iz Informera, Ponoš napljuvao Marka Đurića zbog jevrejskog porekla, a potom vređao Srpsku pravoslavnu crkvu i vernike. Neverovatno, ali istinito. Evo, to je taj isto general sa hrvatskim pasošem. Neverovatna priča. I to treba sankcionisati, ali stvarno mnogo... Stvarno iz te Hrvatske, samo rasizam stiže. Mnogo toga je dopušteno, pa smo čuli jedan jedini predlog od tog Ponoša za bilo šta, osim što je topio naše tenkove i naoružanje. I vidimo, pošto spominje mnogo i ove migove, da ćemo mi migove da isporučimo, ne znam na koji stranu. To je demantovano kao jedna notorna laž. Naravno, migovi ostaju da brane naše nebo, a on nije stigao, pošto nijedan mig u to vreme nije mogao ni da ode da napravi jedan krug, jedan patrolni krug, pošto su svi bili neispravni. On bih da je on ostao, verovatno te migove isporučio, ali nikada Rafali ne bi stigli kod nas. I pravo da vam kažem, za sve te laži i to što se iznosi i uznemirava javnost na najbrutalniji način, verujte mi da to mora da dođe do nekih sankcija, mora se priča. Pa ljude zovu dole na Kosovo i Metohiji na razgovore, ljudi koji su ostali bez svojih radnih mesta, a mi ovde dopuštamo u centralnoj Srbiji, u sred Beograda, da neko daje takve izjave, uznemirava. I možda zamislite sa... Ali te izjave podležu zakonskim sankcijama, zato što ne možete da vređate po nacionalnoj osnovi bilo koga. Mislim da tužilaštvo ovde mora da radi u oba slučaja i ove Bakića i Ponoša. Ali zato što je Marko javna ličnost i u politici, znači i predstavnik političke stranke koja je na vlasti i vrlo uspešan, zato tužilaštvo možda neće reagovati. I tako ćemo to da puštamo i tako to dobijamo. Znate kako, moramo vam reći sledeću stvar. Znači mora da se stavi. Evo, tome ćemo, vrlo važno, tome ćemo odmah posle uključenja iz hitne pomoći. Dragana je spremna da čujemo izveštaj. Dragana. Dobro jutro. Ekipe hitne pomoći imale su dosta posla u danu, nešto manje tokom noći, a o svemu detaljnije od naše doktorke Ivane Stefanović. Dobro jutro. Dobro jutro vama i vašim gledalcima. Potpuno ste u pravu, dosta posla u dnevnoj smeni, 158 intervencija, od toga 54 na javnom mestu, 14 pedijatrijskih poziva, jedan pacijent sa STEMI infarktom izbrinut je u angiosali Kliničkog centra Srbije, dosta saobraćenih nezgoda i dosta loših ishoda, 13 osoba je učestvovalo, 10 smo prevezli dalje, 2 su zbrinute na licu mesta, nažalost na jednom mestu mogli smo samo da konstatujemo smrt, to se desilo u 10:18, pacijentkinja povređena kao pešak i, kažem, naša ekipa mogla samo da konstatuje smrt. U 12:21 u Ugrinovačkoj ulici takođe je povređen pešak sa teškim povredama prevezen u KBC Zemun i imali smo još jednog pacijenta koga vodimo kao tešku traumu, ona nije iz saobraćaja, u pitanju je trovanje nitrobojama. Dakle, poziv je stigao u 17:39 da se u ulici Vitezova Karađorđeve zvezde dve osobe u šahtu ne odazivaju, dakle da su bez svesti. Mi smo odmah poslali 3 naše ekipe. Dakle, prva je zbrinula muškarca 50 godina, on je imao i povredu glave i prevezla ga u urgentni centar. Druga muškarca od 19 godina, njega smo prevezli na toksikologiju Vojnomedicinske akademije. Srećom, treća ekipa nije imala posla osim da pomogne ekipama koje su prve stigle u tom izvlačenju i davanju kiseonika, što je bilo ključno. Što se tiče noći, do sada 97 intervencija, 22
dve na javnom mestu, šest pedijatrijskih poziva, jedan pacijent sa stemi infarktom zbrinut u angiosali KBC dr. Dragiša Mišović, pet saobraćajnih nezgoda, šest osoba učestvovalo, četiri su prevezene dalje, dve zbrinute na licu mesta, dobra vest da u noćnoj smeni nije bilo teških trauma i 1428 ostvarenih veza za 24 sata. Taj broj je i dalje manji od proseka, ali nekako polako raste i mislim da bi svi trebali da budemo malo oprezniji. Ko se najviše javljao? Evo, počela su i ove alergije, posebno osetna alergija na ambroziju, pa koji je savjet? Da, najviše i dalje zovu pacijenti koji boluju od astme, hronične obstruktivne bolesti pluća. Upravo ovo što ste vi rekli može biti okidač za napade astme. Svi oni koji imaju alergiju na ambroziju, mi smo pričali kod vas o uključenjima i u maju i u junu i da se pripreme, jer je u avgustu pik ambrozije, naravno da on zahvata i početak septembra. Tako da za sada samo da uzimaju lekove, ko može da nekako bar za vikend ode u šumu, kiša koliko znam neće pasti, bilo bi nam svima lakše da se to desi i zbog ambrozije i zbog drugih stvari, ali u svakom slučaju da se sklonimo u neke šume, tamo je manje i svako ko može u ovom trenutku da ode na more, planine predstavljaju bedem, tako da tamo je toga zaista daleko, daleko manje i nema takvih napada. Pa sad šta da vam kažem onima koji ostaju u Beogradu, ostaju samo lekovi. Hvala puno, doktorka. Eto, čuli smo lep zaključak. More je lek za sve, pa tako i zamrzio, ali i sve druge bolesti, verujem. Toliko o ovom javljanju, Sarapa. Hvala ti, Dragana. Pozdrav tebi i tvoje sagovornici. Naravno, nastavljamo dalje. Mnogo toga što možemo da vidimo sa naslovnih strana, danas baš ne oduševi. Ono što možemo reći kao pozitivno, vratili srebro Đuriću. Teška, na paraolimpijskim igrama teška priča veleobrt u Parizu. Oduzeli su srebro našem reprezentativcu Đuriću sa pričom da nije bio adekvatno sportskoj opremi. A sad su mu je vratili. Da, nešto su spominjali oko kolica. Pa možda zamislite, vi izađete na borilište, izađete, što kaže, u startnu ekipu i bacite kuglu, osvojite medalju, oni vam kažu, a pa kao, to je neispravno. Mislim, stvarno je to bio jedan šok za našeg olimpijca, ali svakako nepravda je ispravljena, zaslužena medalja. Mislim da smo do sada osvojili tri medalje, dve u stonom tenisu, jednu u kugli i stvarno naši paraolimpijci. Ali vidimo na koji način i Mićević je, koliko su se borili da se to vrati. Čak smo bili spremni da idemo i do Strasbura. Znamo da smo u pravu, ljudi. Znači, nema to odustajanja i paraolimpijci su stvarno osvetlali obraz u najbolje moguće svetlo. Kako ne? I želimo im još puno uspeha i što kaže da nas obraduje još koji put. Kažu, Severina u Haifi za 1.500.000 evra. Ne, Severina pevačica, futbaler iz Partizana. Tamo je rekao, porasla je cena. Da. Ne, ovo je futbaler. Ne vredi on toliko, nemojte, molim vas. Krini ofanzivac, Ksander Severina napušta Partizan, prelazi u Makabi. Dobro, nek mu je srećan put. Partizan stvarno doživljava teške trenutke, ali ja ne bih želao pričam o Partizanu iz razloga što sam veliki zvezdaš, ja sam Cigan i... Ja im želim da što pre izađu iz te krize koju smo imali pre 15 godina. Sad smo napravili jedan dobar sistem. Evo, već igramo četvrti put Ligu šampiona. Imamo odlične utakmice. Nadamo se da bar dve pobedimo, dve nerešeno. Pa možda se i umešamo i da ostanemo i na proleće. Otišao je najbolji Hwang, kažu, igrač u ovom trenutku u Zvezdi. Jeste, ubedljivo najbolji. 8 miliona eura. Dobar igrač, mislim da je Zvezdi mnogo značio, ali sad dovodimo neka pojačanja. Silas Krunić i Radonjić, bombe za Ligu šampiona. Zvezda juče angažovala čak trojicu sjajnih igrača, apsolutni vrhunac dovođenja napadača Stuttgarta. Silasa Katombe Mavumpe, koji dolazi na pozemnicu za otkupnu klauzulu čak 10 miliona evra. Verovatno, ali istinito. Ali je ozbiljan igrač i vidimo da pomeramo malo granice. Vidim da neki mnogo iskiče sa druge strane, što kaže Topčidarskog brda, kvotku Zvezdi, sad i Novac i tome slično, pa Zvezda igra svaki godin u Evropi. Zvezda prodaje dobro igrače, kao što nekad radi u Dinamo Zagreb. Uvek je prodavao duplo skuplje nego što ste mogli Zvezda i Partizan. Mi težimo ka tome i naravno da uvek izbacimo i nekog iz naše omladinske škole. Radi se fenomenalno i nadam se da će i reprezentacija, kao što se Zvezda plasirala u Ligu šampiona i reprezentacija da napravi neki uspeh. Ja sam očekivao da će Pixi otići. Ja sam bio jedan od tih da će kompletna uprava da ode. Međutim, Pixi otišao, odnosno ostao i treba da damo podršku tim
tih 11 igrača koji istrče na teren. Oni koji igraju, oni su najbolji. Upravo tako. A sad ovi koji nisu, koji su lagali oko raznih priča, pa izbjegavali da igraju za dres reprezentacije sa pričom o porodičnim problemima, u klubu nema probleme, a u reprezentaciji ima, njih više možda ne bi trebalo zvati, bez obzira ko je selektor, kiksi. Igrači ne biraju selektora, bira ga Fudbalski savez Srbije. Igračima je na poziv, ako ih pozove da se odazovu, da igraju na najbolji mogući način, da izgaraju... Ako neće, ne moraju kogod bio selektor. Kad ih država pozove, znači vi se javljate da podržite. Ali ono što je sigurno za nas jako važno, da su uglavnom igrači reprezentacije svi poreklom iz Srbije. I to malo koja reprezentacija može da se pohvali time. I to je ono što mislim je od velikog značaja, da mi znači zaista imamo te kapacitete, da imamo jako dobre sportiste. I mislim da nam mnogi zavide na tome i da mnogima nije pravo zbog toga i to smo videli i na olimpijskim igrama. Ali mislim da je to od velikog značaja da u stvari mi imamo sportske vitezove u svakoj oblasti, evo vidite, i kad su pitanju i paraolimpijci i olimpijci, a fudbal je naša jedna sporedna najvažnija stvar, to nas negde najviše zanima. A možemo reći da je fudbal naš fudbal negde od svih sportova. I godinama. Znači, najveća sramota našeg sporta. Jeste, i dalje i bruka, se nadamo. I najveća bruka našeg sporta. Dobro, nadamo se i mislim, ja ne znam kako da vam kažem, valjda žene to malo drugačije gledaju. Vi se borite i važno je da u stvari ostavite to srce na terenu u bilo kom sportu. Kao što smo bili srećni kad su u pitanju košarkaši bili, ako nisu osvojili zlatnu medalju, nego osvojili bronzanu. Jednostavno, jako nam je važno bilo koliko se vi borite i koliko u stvari dajete maksimum od sebe. I mi se nadamo u stvari da u tom fudbalu vidimo to, tu borbu, želju da damo maksimum od sebe i da li smo kadri u stvari da igramo na tim velikim takmičenjima. Tako je. I da podržimo našu reprezentaciju, da odigramo jednu dobru utakmicu protiv Španije i ja se nadam da možemo da izvučemo nerešeno. Jako lepo, da. Kaže u komunikaciji Plenković, kaže ne znamo ko je špijun iz Srbije i tako dalje, tako dalje. Vučević Plenkoviću fali špijun sa spiska. Znaju oni, ali... Pa znaju kojim se ne javlja na poziv. Taj fali, taj nedostaje. To nije prvi špijun koji je ovde, da kažem, uhapšen ili pozvan na razgovor. Bilo je to i prošle godine. Znamo da je jedan visoko pozicioniran njihov činovnik iz ambasade, pa je posle povučen u Hrvatsku. Tako da je Hrvatska vrlo zainteresovana. Ne samo Hrvatska, mnoge zemlje iz Evrope. Ali to je sasvim normalno stanje, kad je neko zainteresovan. Ne radi se to samo na oružanju, radi se o napretku Srbije. Radi se upravo o ekonomiji, o čitavom tom sistemu. Jer ako je Srbija sok ovog dela Evrope, naravno da to mnoge boli. Da, Srbija sad krene da se razvija, odmah se angažuju takozvane javne ličnosti od ugleda, pa oni kao se bave litijumom. Čudno je da se takvi oglašavaju. Evo, vidjet ćemo, glumac je da glumi, je li tako? Nije onda se bavi rodarstvom. Pa ne znam sad, danas su svi dali sebi za pravo da se bave svakom strukom i da kritikuju sve što je u pitanju, kada je u pitanju razvoj Srbije, ali inženjerstvo u Srbiji je dugo godina pokazivalo u stvari da mi imamo kapacitete, budemo nosioci ekonomskog razvoja. Mislim, namjerno se vraćam na ovog hrvatskog glumca Šerbeđiju, sad on brine o Srbiji, da li će se kopati litijum ili neće. Ne samo, nego u regionu imate mnoge koji se više brinu od nas kad je pitanju uopšte litijuma, kad je pitanju ekonomski razvoj. Ne bi se toliko oni bunili da mi nismo zatvorili taj ekonomski lanac profita u stvari, da nemamo i potpisane sporazume kad je u pitanju Stellantis o proizvodnji električnih automobila i otvaranje fabrika baterija, pogotovo zahvaljujući našoj pameti, znači našoj deci koje su u stvari radili te inovacije kad je u pitanju proizvodnja baterija za električne automobile, znači i otvaranje te fabrike i mogućnost proizvodnje, odnosno potreba za
proizvodnjom od 1.000.000 komada tih baterija godišnje. E, pa to će biti i budućnost. To je bum koji jednostavno i taj boli i gde jednostavno nećete u više imati Srbiju onako kako ste do sada imali, slabu, nikakvu, ekonomski slabu, i kada vi postajete zaista taj lider u regionu, onda normalno da nekim zemljama to jako smeta. Pogotovo koje su članice Evropske unije. One očekuju da budu uvek razvijenije od Srbije. E, dobro. Tu je u stvari rešenje problema. Ovde, nažalost, o kome se radi. Ovde moramo stati. Hvala vam mnogo. Hvala vam. Idemo do...